Dalibor Milovanović i Bojan Petrović na sceni. Kreće prvi Dalibor iz Velikog Gradišta. Aleksandar Milić, Mili mu je mentor. Za ljubav treba ima dušu. Pevao u Atomskom skloništu, a potom Toni Cetinski u okviru Zvezde pevao i Zvezde. Pored mene se nalaze Daliborov drugar i drugarica. Dobrodošli. Bolje vas našli. Da vidimo šta je pripremio i kako. Usto na tri noge, bez i jednog čavla, stjele su u pedo ponoć da prizivaju duhove, da prizivaju duhove. U polu tamoj sobi sklopile su svoje oči, ispružile bijele prste i šaputale njegovo ime. I šaputale njegovo ime. To lepo. U tre se pretvorilo hiljadu noći i dana, odgovora nije bilo, jer sam ljubav, treba ima dušu, jer sam ljubav, treba ima dušu, jer sam ljubav, treba ima dušu. Ajmo da malo odmorimo, idemo dalje iz Velikog Gradišta, se prebacujemo u Ćupriju. Bojan Petrović, 32 godine, on je kod Adila, gostujućeg mentora, u timu Ljubavi, prva pesma Željko Joksimović. Pesma ima inače upućena ovoj ženi koja je pored mene, njegove supruzi. Hoćete samo staviti masku, molim bih vas. Hvala lepo, slušamo Bojana, vašeg muža. Ljubavi u mome srcu postoji mesto gde nikada ne ide. Tamo spavaš ljubavi, koliko treba mi vremena, koliko da te zaboravi. Kad mi fališ, prošli su aprili, ko vozovi kad prođu, izgledalo je da je gotovo. Postoje mnoga mesta na kojim nismo bili, a neko te je drugi odveo. Ljubavi, zajedno, samo ovo nismo smeli nikada. Nije smelo da se desi, da ja tebe, a ti mene izgubiš. Ljubavi, nismo mnogo toga hteli zajedno, samo ovo nismo smeli nikada. Da ja tebe, a ti mene izgubiš. Da ti mene, a ja tebe izgubiš. Hvala Bojane, bio je to Bojan iz Ćuprije, ponovo Dalibor. Lepo, on je narodnjak, on je narodnjak. Pesma Masima Savića koja se zove Iz jednog pogleda. To vam pripremio sa Milijem. Ovo je nešto malo mekši, drugačiji ritam. Moj favorit. Pusti da ono malo ljubavi što za mene ti još čuvaš padne sada na ovaj stih. Šta peva ovaj čovjek? Pusti bar jednu suzu baš da vidim, pokaži mi tu mrvu ljubavi što trune u
iz jednog pogleda ja doznajem sve zbog jednog dodira i to ubija me, ljubav se rodila i odvela te u neke tuđe i nemirne, a sretnije ruke. Gađe nekako i pesmu po boji, a? Gađe baš po boji. Oni Massimo ono kao braći od Šogora, ne? Iz jednog pogleda ja doznajem se zbog jednog dodira i to ubijam me, ljubav se rodila i odvela te u neke tuđe i nemirne, a sretnije ruke. Susu baš da vidim, pokaži mi tu mrvu ljubavi što trune u tebi. Falšo je sve bilo. Ova pesma je donala jedan glas Đorđe Davida za Dalibora. E sad ponovo Bojanić Ćuprije. Menjamo ritam, gospođo. Dakle, sledeća pesma je Odlaziš, odlaziš Šabana Šaulića. Druga pesma, da sada samo jedan glas u igri. Znam, mi smo prvi u čijem domu. Matra se gasi, ostaje se ta. Vi se pita, gde je sad ovo što s tobom gradi sva ona leta. Odlaziš, odlaziš, rušiš mi sve, u srcu mom je pola praznina. Odnosiš sreću, odnosiš sve, ostavi mi makar sina. Odlaziš, odlaziš, rušiš mi sve, u srcu mom je pola praznina. Odnosiš sreću, odnosiš sve, ostavi mi makar sina. Stojković dao oba glasa, i za jednog i za drugog. Fasa, ko je najbolji? Zna, jel? Zna. Odlaziš, odlaziš, rušiš mi sne, u srcu mom je pola praznina. Odnosiš sreću, odnosiš sve, ostavi mi makar sina. Odlaziš, odlaziš, ručiš mi sne, u srcu mom je pola praznina. Odnosiš sreću, odnosiš sve, ostavi mi makar sina. Ostavi mi makar sina. Ostavi mi makar... Gde će bre? Sina! Jo. Imamo 3-2. 3-2. Ne, 4. I to u poslednjem trenutku. Marija dala podršku obojici. 4-3. Prema tome, rezultat je 4-3 i niko direktno ne ispada. Vidjet ćemo kako će se završiti. Direktno ne ispada. Pa ne, to se sa ovim nije desilo, tako je. Dalibor Milovanović, koji je pevao prvi, dolazi iz Velikog Gradišta. Milijev takmičar, 4 glasa, baraž. To je to. Dobro večer. Što se tebe tiče, čućeš naravno komentare. Bojan Petrović iz Ćuprije, večeras ova klimava trojka, zato što ne znamo još uvek ishod, ali ćemo svakako pozdraviti tvog mentora koji je ovoga trenutka sa nama, Adil je tu. Dobro večer, dobrodošli i verujem da ćete uživati ovde kod nas. Bože, kako si lepa, Sanja, majke. Hvala, Sale. Stvarno, realno. Vidi. Kao snežna kraljica. Da, jeste, da. Dobro, evo ja da čujem Jelenu, ajde, interesantno bi mi bilo ovo. Momci, prvenstveno dobroveče, obojici. Dobroveče. Ja, momci, večeras ništa nisam osetila. Šta, ništa nisi? Ništa nisam osetila. Osetila. Ništa nisam osetila. Nije
tu je bilo svega, u stvari nije bilo ničega. Vas dvojica ste, kad se sve sabere, jedna srednja kategorija takmičara koju mi imamo. Ako hoćemo peti krug sa ozbiljnim kandidatima, ovo nije pravi pravac, ovo nije pravi put, ovo nije pravi način kako se kida, kako se bori, kako se daje 300%. Obojica dobri pevači, ali po mom mišljenju neubedljivo mlako, pomalo i smorno, bukvalno niste mi se desili večeras. Ne znam zašto, da li se ja tako trenutno osjećam ili je jednostavno postojao zid između vas i mene energetski, ali do mene dobacili energiju niste. A lepi ste ovako, super, mislim, evo ovaj prvi, čak je interesantno bilo, Dalibore, ono davljenje u drugoj pesmi Masima Savića, gde te ništa nisam ni razumela, ali čak i na momente je bilo interesantno, ali sam, eto to, samo što si se davio. A ovaj drugi dečko, Željko Joksimović, nema više nikada da peva, što nije tvoj fazon. A ovo drugo, sve si bliže i bliže prilazio i bliže, meni bilo sve neprijatnije i neprijatnije i sve si bio bliži odluci da ti neću dati glas. Hvala. Dobro, Marija. Pa vas dve sam prve stavio, ajde, Jelena, nije niko, dala ti si obojici dala glas. Pa jesam, zato što nisu oni bili loši da ne bi dobili glas. Evo, krenut ću od kandidata broj 2. Naprimer, meni je jasno šta tvoj mentor radi i prvenstveno želim da kažem jednu stvar za tebe, a to je da ono što si ti pokazao u prvom krugu kada si se pojavio i ovo što si pokazao večeras, a pogotovo u prethodnom krugu, mislim da treba Adilu da budeš zaista doživotno zahvalan jer te je popravio, što bi Jelena rekla, za 300%. I sada si ti jedan korektan pevač, zaista. To je moje osnovno mišljenje kada si ti u pitanju. Sad, Željko, da, mogli bi da komentarišemo da li je to okej ili nije. Našao si se osrednje i u prvoj i u drugoj pesmi. To je neki moj opšti utisak, da moram da dam nekoj pesmi prednost, to bi bila druga. Malo si mi tu nešto kasnio jer si vežbao te trilere, da li će izaći, da li neće. Ali okej, pevao si tačno, mislim, korektno, zaista korektno. Treba. Pa što ja znam, prolazili su i gori. It's okay. Meni, dečko, apsolutno ne smeta. Sa druge strane, kandidat broj 1, jasna mi je tvoja boja, jasno mi je šta ti radiš, ali potenciranje te boje i onako ići u nešto što je već lagano nerazumljivo, isto može da se dovede u pitanje. U podrigivanje. Znači, treba napraviti samo da nađeš pravi okvir i prave trenutke i pravu pesmu, da ta tvoja boja zaista bude zanimljiva i prezentna, a ne neki bal vampira. Razumeš? Ok, jasno. Eto, ali ja sam, meni su obojica korektni, zaista. Podrigne. Jel, zamisli kad je glavni kompliment nije mi smetao ili niste mi smetali, onda se zapitajte gde ste trenutno. Niste smetali. Dobro. Meni neko kaže nisi mi smetala, odmah bi se ubila tu na sceni. Pa ne, ti stvarno ne smetaš, majke mi, evo, ja baš gledam. Ali ja sam ovde da ti smetam. Znači, nisam uspela u mojoj emisiji. Ne smetam ti, ni malo. Ma kako ne smetaš? Ajde, molim te. Ana? Dalibor? Pa evo, ovde je Đorđ koji će malo bolje i mogla i Marija da prodiskutuje o prvoj pesmi, jer za ljubav treba imati dušu. Ja mislim da se to tako ne peva, da to... Tu nije bilo drajfa. Nije bilo, mislim, ti pevaš neku svoju usporenu pesmu. Đorđ će to možda bolje, ne možda, nego sigurno bolje objasniti, to mi se nije dopalo. Od svega ti, Dalibore, imaš jednu zanimljivu boju koju nisi uspeo ni umeo da iskoristiš. Tako što bi našao odgovarajuće pesme. I to se meni zaista ništa nije dopalo. Promašena tema kad su u pitanju pesme koje si pevao. Što se Bojana tiče, Petrovića, isto tako. Prva pesma, ništa mi se nije dopalo. Druga je mogla donekle da se oceni, ali znaš zašto nisam? Zato što je to bila jedna zgužvana interpretacija bez uzimanja vazduha na mestima na kojima treba da bi ti dobio pravu interpretaciju i otpevao to kako treba. Znači, ti si odlaziš, rušiš mi sne, u srcu mom je bolna preznina, odnosiš snove, pa tek tu uzeo vazduh. Mislim, to se tako ne peva, nije
moraš malo i o tome razmišljati da bi dobio bolju interpretaciju. Ništa mi se zaista nije dopalo. Dobro. Stvarno. Boske? U meni su bili dobri. Da, ovdje imamo zaista različita mišljenja. Pa takvi su i glasovi. Ne, takvi su i glasovi, da. Njemu su dobri. Recimo, evo, Viki. Evo, opet mi ne radi glasovi. Da ne bude da ja izmišljam kad glasam i ne glasam, opet ne radi. Ne znam što, oni se isključuju posle izvjesnog vremena. Čisto da se zna kad... Ja mislim kad ti ustaneš sa te stolice i hoćeš da odeš u WC ili ovamo, oni se isključuju. Oni pate za njom. Oni te upozoravaju da treba se vratiš nazad, znaš. Pate za tobom i zovu te da dođe. Podjednako dobri, podjednako loši. Mogli bi da nađemo dosta mana, a i dosta vrline večeras. Ajde, počet ću od Dalibora. Pa moraš vrline, ali ipak si im dala glasove. Dalibor je imao jako dobar izraz, to mi se dopalo. Pevanje je bilo onako korektno, ali si ti bio sugestivan u tome što si radio, ubedio si me, znači tehnički je moglo to mnogo bolje. Intonativno, vrlo korektno, tako da taman otprilike za ovoliko i glasova. A što se tiče Bojana, složila bih se sa Marijom da si ti napravio jedan veliki napredak i od jednog, da kažemo, čoveka koji je bio onako konzervativan i po stilu oblačenja i po tvom scenskom nastupu i po tvojoj interpretaciji, ti si sada postao dominantniji, superiorniji, onako moderno si se obukao i već ti vladaš scenom. I zato si dobio moj glas. Ako bih morala sada da zalazim u detalje, pevanje je bilo korektno, ali ništa više od toga. George, izvoli. Krenut ću od kandidata broj 2. Da, ovo što Viki kaže, ti si ozbiljan komad postao, kao frajer. Prošli krug ti si bio meni predivan. To nije moja muzika. Mislim da je ovo direktno greška mentora, odnosno Adila, obrazložit ću zašto. Željko Joksimović, ti treba da ga pevaš, ali treba ga pevaš barem za pola tona, ako ne i ceo ton gore. Mislim da ti je bio nizak. Da si to uradio, da ste ti i tvoj mentor to napravili, ti bi tu bio potpuno okej. A druga pesma, isto mislim da ti je bila niska. Da si ti neko ko kao tenor zaslužuješ pažnju i kad su te stvari u pitanju. Toliko. Nisam glasao zbog neubedljivosti, a kad je u pitanju kandidat broj 1, definitivno sam bio u pravu. Kad ti nisam dao glas prošli put i ovim putem sam ti dao glas i smatram da je to okej. Odličan izgled. Ovo su pesme koje idu u tvoju boju. Bruno je Atomsko sklonište, je li tako? Obradio sa gomilom pevača neke stvari na neku drugačiju temu. Zato što ono što je Serđo uradio, to retko ko može da uradi danas, bivši pevač, pokojni Serđo Blažić, Atomskog skloništa. I ti si ovde bio nešto što bi bilo između Tonija i između onoga što je udarac u rock'n'rollu. Ja mislim, dajem sebi za pravo da kažem da si ti večeras to uspeo da uradiš. A druga pesma, Mudrolija, Milija, Vanilija, definitivno ovakve pesme jesu za tvoj vokal, samo što ono što ti je Ana rekla, ono što ti je Jelena rekla, obuzdava i to gaženje po tome. Jer tebi to prirodno izlazi. I nećeš imati problem. Dobre. Koncentriši se na brzu pesmu, samo da budeš malo energičniji. Ništa više. Dobro, da čujemo Adila. Adile, prvo zdravo, kako si dobar? Dobro sam, dobro večer svima. Prvo da odgovorim Davidu. Mislim da je intonacija Joksimovićeva pesme iz originala. Šabanova je pesma snižena malo zaista, ali na probama, opet moram da se ogradim, Bojan je mnogo bolje zvučao i ne bismo mi izabrali ove dve pesme. Ne bih da opravdavam nikoga. Ja sam svestan da ovo nije bilo za prolaz. Mislim čak i da nije realno da je 4-3, jer ništa kandidat broj 1 nije bio bolji. Znam da si nesiguran, ne bih da opravdavam. Bojan je preležao koronu i to teži oblik, bio je u bolnici, verovatno je bio nesiguran, verovatno nije hteo da 100% sebe kako ne bi klisnuo negde i otišao da ne treba. I moram da te opravdam, matrice su bile preglasne, tvoje matrice. Tako da sve ukupno, mislim da nisi zaslužio prolaz. Čije matice su bile preglasne? Bojanove. Bojanove matice su bile preglasne. Ja nemam taj utisak. Nije, nisu bile. Nema veze. Čak je i njegov glas bio jak, moram da priznam. Ovde ja ono što sam čuo, to je da su i prva i druga matice bile preglasne. Na stranu to, ti nisi zaslužio prolaz direktan.
U baražu šta će biti to ne znam, ali isto tako moram da budem objektivan da kažem da ništa nisi bio gori od kandidata broj 1. I to je tačno. Mili? Obraćat ću se da skratimo oba izvođača. I moj i Adilov. Vi ste sad dobili po neki glasić tu samo zato što ste u nekim momentima pesme pokazali da imate neki glas i neku sredinu. Znači, pritisnuo, ti si pritisnuo na kraju, na Šabanu, ti si negde pritisnuo pa sklanjaš mikrofon. Ja ti pokazujem, ne sklanjaj mikrofon, jer zvučiš kao da mucaš. Da, to je zločin, da. Znači, zbog toga ste dobili po meni jako... ste imali sreće što su vam dali ovoliko glasova, ali malo ste pokazali nešto svog vokala, sve ostalo katastrofa. Znači, forma ispoštovana, neviđena, ti si se obukao, ti si izašao napred, forma, gluma, fantastično, suština nula. Nula. Ja ne želim da stojim iza ovakvog nastupa, ako prođeš, Dalibore, moramo drugačije da radim. Dobro, važno. Što se tiče kandidata broj 1, o njemu neću da govorim, on je dobio 4 glasa i on ide svakako u baraž. Što se tiče kandidata Adilovog, Bojana Petrovića, prvo znam da je Bojan u zadnje 2-3 emisije dobio... On treba da ide sale, bio je maestralan u 3 kruga. Ti si, druže, dobio prošli put i pretprošli put po 5 ili 6 glasova, koliko se ja sećam. Bio si zaista dobar. Vidi, ja te naravno puštam da ideš ovo smo čekali. A ne, to je potpuno okej. Ovo je realno. Pa ćemo videti i ostale koji idu u baraž, bori se sa njima i mislim da možeš tu Šabanu pesmu bolje da otpevaš, zaista. Koncentracija. To je to. Ćao. Treba da ide u baraž svakako. Iskritikovali su vas, ali imate šansu. Sad to shvatite kako želite i uradite ono što je najbolje za vas. Vidite i sami da ovo nije dovoljno da biste se tek tako upisali u taj peti krug. Mora mnogo više, kriterijumi i lestvica se podižu. Prema tome, momci, hvala, sačekajte ponovo svojih 2 minuta, a mi moramo idemo dalje sa novim kandidatima da vidimo ko je to bio, pa nadamo se spremniji od ova 2 momka.